Pomenuli ste onu pauzu tokom jula, kako će raditi bioskop u tom periodu i hoće li raditi? Tako je, bioskop neće raditi tokom jula meseca, krećemo da radimo od 2. avgusta i tu ćemo odmah krenuti sa dečijim predstavama, tako da verujem da će biti interesantan avgust, a jula meseca, mislim, zaista moraju i ljudi u bioskopu da se odmore, tako da mislim da neće biti problem što neće bioskop raditi jula meseca. Takođe, naravno, folklorni ansambal će manje raditi, mada oni moraju da se spremaju i za folklorni festival. Septembra meseca idemo u Portugaliju, to je putovanje od nekih 3 dana do Portugalije, 3 dana iz Portugalije, 6-7 dana treba da budemo tamo. To je ono svake godine, znate da folklorni ansambal negde odlazi, u pitanju je naravno prvi ansambal koji će biti u Portugaliju. Tako da, čak i kad imamo taj neki odmor, mi se trudimo da to bude što manje i da što više vremena posvetimo tome da uradimo što vide naši sugrađani, tako i onaj deo koji se ne vidi, a koji moramo da završavamo. Usput, puno javnih nabavki koje smo morali da raspišemo za ove programe, za pirotsko leto, za bioskop, još uvijek čekamo, na primjer, iz uprave za javne nabavke da nam kažu da li treba da raspisujemo uopšte javnu nabavku za bioskop, što je zaista, niko u Srbiji to ne radi, od nas i to traži, tako da vidjet ćemo, kažem, zaista se trudimo da u svu tu papirologiju uradimo što više dobrih i kvalitetnih programa. Interesantno je, najavili smo pre neki dan, vi ćete naravno nastaviti vašu koncertnu sezonu bez obzira na početak Pirotskog kulturnog leta što kreće 29. juna, ali već u ponedeljak imamo koncert ovdje, li tako? Tako je, u ponedeljak, poslednji ponedeljak u mesecu, u pitanju je Bisera Veljković, solistički koncert, klavir, pozivamo sve ljubitelje klasične muzike, neka dođu, ulaz je besplatan kao i do sada, neka dođu i neka pogledaju i uživaju u tom koncertu. I na kraju, da li bismo mogli eto da napravimo neki osvrt na program Pirotskog kulturnog leta, da se podsjetimo toga kako je tekao taj konkurs za Pirotsko kulturno leto i koliko se programa prijavilo, eto negde u ukupnom, da kažemo, smislu, mimo do programa Doma kulture? Tako je, konkurs već 2-3 godine raspisuje gradska uprava, konkurs je završen, čini mi se, krajem marta ili krajem aprila meseca. Mi smo imali sastanak organizacionog odbora za Pirotsko leto, kad je taj konkurs u pitanju. Ima prijavljeni su 24 programa, potražuje se od nekih 3,5-4 miliona otprilike za te programe, a naš budžet je oko 1,5 miliona sveukupni, tako da naravno ne mogu svi ti programi da prođu. Iskreno rečeno, ja sam očekivao mnogo više programa, ranije je bilo nekih 70-80 programa, nekako nam se iz godine u godine smanjuje taj broj programa, imamo tu neke programe koji se svake godine ponavljaju, koji su gledljivi, da kažem, naši sugrađani ih cene i vole da pogledaju, tako da će ti programi biti i ove godine, ali nekih novih, interesantnih programa, nažalost, nema, tako da vidit ćemo i to. Već smo razgovarali o tome da vidimo da promenimo taj neki koncept kada je taj deo organizacije Pirotskog leta u pitanju, ali sada verujem da će biti, izabrat ćemo određeni broj programa koji će moći da se isfinansiraju iz tog budžeta koji postoji, kajem mali je, verovatno bi trebalo mnogo veći da bude kako bismo mogli da imamo i neke bolje programe, ali šta je tu je. Dom kulture ima puno više sredstava izdvojenih za to, naravno sva ta sredstva se izdvajaju iz sredstva grada, tako da se mi trudimo, bar u tom našem delu, da odradimo što više kvalitetnih programa, a ovo sad vidjet ćemo, kažem, ostaje da vidimo posle Pirotskog leta da uradimo neku analizu i da vidimo na koji način ćemo dalje raspisivati te konkurse za Pirotsko leto.